da formalno otvorimo i ovu jubilarnu 15. sednicu. Poštovanje. Sa konstatacijom da postoji kvorum i da možemo da radimo nesmetano. Kao što ste već videli, za današnju sednicu je predložen dnevni red koji vam je dostavljen. Pretpostavljam da nekih predloga za izmenu ili dopunu nema. Ako nema, onda stavljam na glasanje predloženi dnevni red koji je danas iz dve tačke i pitan ko je za. Zaključujem glasanje, konstatujem da je odbor usvojio sledeći dnevni red, da razmatranje predstavke i predloga građana pod 1 i pod 2 tačka rastu. Takođe vam je dostavljen zapisnik 14. sednice odbora i pre nego što pređemo na razmatranje dnevnog reda, molim vas da se izjasnimo o zapisniku. Ko je za? Zaključujem glasanje, konstatujem da smo usvojili zapisnik 14. sednice odbora. Prelazimo na razmatranje dnevnog reda. Prva tačka je razmatranje predstavki i predloga građana. Dobar dan, dobar dan. Radna grupa za predstavke i predloge razmotrila prispele predstavke i sačinila svoj predlog za postupanje po istima koji vam je dostavljen u elektronskoj formi. Da li se neko javlja za reč? Milanka, izvolite. Komisija je imala sastanak, razmatrala je predloge, odnosno pritužbe koje smo dobili od građana i ne bih pojedinačno navodila, ali bih htela da istaknem da je današnja komisija razmatrala 12 pritužbi, da smo svim pritužbama građana prišli s dužnom pažnjom u želji da prepoznamo njihovu potrebu za zaštitom i u skladu sa tim dali smo i adekvatne odgovore. Međutim, ono što bih takođe htela da istaknem, to je da je komisija, odnosno nadležni odbor, jer mišljenje komisije dolazi našem odboru, odbor donosi konačnu odluku, za vreme trajanja ovog mandata imao 56 pritužbi i predstavki građana. Moram da istaknem da se oni tiču najrazličitijih životnih teškoća sa kojima se naši građani suočavaju, počev od radno-pravnog statusa, počev od porodično-pravnog statusa, počev od socijalno-materijalne ugroženosti, penzijskog osiguranja, boračkih pitanja i tako dalje. Takođe, želim da istaknem da je komisija, a i odbor na svojoj sednici, znači da je komisija prilazila svakoj pojedinačnoj predstavci sa posebnom pažnjom, jer moram da istaknem da su predstavke koje se upućuju našoj komisiji, odnosno našem odboru, predstavke od onih kategorija građana koji su najosjetljiviji i najranjiviji. Nijedan od 56 ukupno podnetih predstavki i pritužbi, na svih 56 građani su dobili odgovor. Naravno, negde naša glavna uloga je bila da posedujemo oko drugih institucija koje su nadležne za rešavanje onoga što oni u tim svojim zahtevima navode i moram da istaknem da smo sarađivali sa ministarstvom, da smo sarađivali sa lokalnim samoupravama, da smo sarađivali u stvari sa svim institucijama, onim institucijama na koje su građani imali konkretne primedbe. S obzirom na broj ponovljenih zahteva od tih 56, čak i onda gde nemamo povratnu informaciju, negde smo procenili da su naši dopisi koji su odlazili od odbora imali pozitivan efekat, jer nemamo ponovljene zahteve za jednu istu stvar. Odnosno, ako ih imamo, imamo ih u jako malo broju. Navešću samo kao primer, danas od 12 podnetih predstavki, samo kod dve predstavke smo stavili da se predstavke arhiviraju. A zašto? Zato što su se odnosila na isto pitanje po kojima je odbor već postupao. To je toliko što se same komisije tiče i zahvaljujem. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Ako ne, to ja bih samo hteo da baš izrazim posebnu zahvalnost članovima
ove naše komisije, to jest radnog tela, koje je zaista izuzetno savesno i onako prilježno i u skladu s onim što jeste svima nama cilj, zaista bila sastavljena ovoga puta od ljudi koji žele da predstavljaju građane i koji su zaista učinili nešto što je 56 je izuzetno ozbiljan broj raznih predstavki oko kojih smo se bavili, to jest oko kojih ste se bavili pa ste nam davali ovde na usvajanje. I ja zaista moram eto da istaknem svoje veliko zadovoljstvo što sam imao priliku baš da sarađujem sa vama i sa načinom na kojim ste pristupali svemu tome. I eto, volio bih, nezavisno od činjenice da je ovo verovatno, u stvari skoro sigurno, poslednja sednica, volio bih da ostanemo u jednoj komunikaciji i za narodne periode, šta god da se desi, vidjet ćemo šta nam predstoji. U svakom slučaju, eto, jedna zahvalnost na jednom izuzetno korektnoj saradnji koju smo imali. Da li se još neko javlja po ovom pitanju? Ne. Onda... Onda stavljam na glasanje predlog radne grupe u celini i pitam ko je za. I konstatujem da smo prihvatili predlog radne grupe. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, pod razno. Da li neko članom odbora želi reč povodom ove tačke? Ne. Izvolite, Milanka. Ja ću biti kratka, ali s obzirom da je ovo zadnji odbor u ovom sazivu, ja ipak želim da istaknem šta smo mi tokom trajanja ovog mandata kao odbor uradili, naravno u saradnji sa vladom i sa nadležnim ministarstvima, jer mi smo sarađivali sa dva ministarstva, to je Ministarstvo za rad i Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju. A što se zakonodavnog okvira tiče, jer razmatranje zakona u stvari i praćenje implementacije zakona je negde naša osnovna obaveza kao članova odbora. Moram da istaknem da je odbor razmatrao 11 zakona pravnih akata koje su kasnije dolazile na debatu u Skupštinu i 11 zakona iz oblasti rada, iz oblasti porodice su usvojena. Ono što posebno želim da istaknem, da je vlada predlagala zakone koji se donose prvi put i ovaj odbor je imao tu čast da u stvari raspravlja o zakonima koje nikada ranije nisu doneti. A ponovo želim da istaknem da su svi ranije, na primjer, obećavali, sve vlade do 2012. godine su obećavale da izrada socijalnih karata i tekako važna sa aspekta tačnog mapiranja onih najosjetljivijih i najranjivijih. Naravno da je tek sada donet zakon o socijalnoj karti, prvi put, taj zakon je bio ovde na razmatranju, tu je bilo i amandmana koje je takođe odbor razmatrao i naravno taj zakon je usvojen u Narodnoj skupštini. Prvi put takođe smo razmatrali zakon koji je iz domena socijalne ekonomije. O socijalnoj ekonomiji nikada do 2012. godine nije ni pričano, zato što nije u stvari postojao temelj, a temelj je ekonomija, odnosno ekonomska politika. Prvi put takođe, sada smo na predlog vlade, usvojili zakon o socijalnom preduzetništvu, gde je socijalna ekonomija u stvari u fokusu tog zakona i naravno bolje uključivanje svih onih osetljivih i ranjivih grupa. Takođe, rekla bi tu da je prvi put vlada predložila, odbor razmatrao, a Narodna skupština usvojila i zakon o uslugama privremenog smeštaja u socijalnoj zaštiti, što je i te kako važan sa aspekta onih koji borave u ustanovama, da to bude kraći vremenski period, da ne dolazi do socijalne izolacije i socijalne distance, da se oni što pre vrate u svoje prirodno okruženje, ali ono zašto je ovaj zakon važan jeste i razvijanje usluga socijalne zaštite u lokalnoj zajednici, od kojih gde vlada i kroz
kroz budžet, naravno, opredeljuje vrlo značajna sredstva. Takođe, ništa manje nisu važni, ni sporazumi o socijalnom osiguranju koje smo potpisali. Radi se sporazum o socijalnom osiguranju, odnosno priznavanju radnog staža naših ljudi koji rade u Kanadi. I takođe bih želela da istaknem da su ministarstva podnosila izveštaje o svom radu, da smo ih mi razmatrali, i ono što čini mi se s aspekta života i novog života u Republici Srbiji je najznačajnije, a što je takođe vezano za naš odbor, to su izmene i dopune Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, koje su u toku trajanja ovog mandata bile dva puta. Istakla bih druge izmene i dopune Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, koje smo skoro razmatrali i Narodna skupština usvojila, a to je da roditeljski dodatak za prvo dete bude 300.000 dinara, za drugo i treće dete po 100.000 dinara, pored svih onih ranije ostvarenih, a sva ona ranije predviđena prava zakonom ostaju, znači za drugo dete 10.000, 24 meseca, za treće dete 10.000 10.000 mesečno u trajanju od 10 godina, za četvrto dete 12.000 dinara mesečno, takođe u trajanju od 10 godina. Takođe želim da istaknem naravno da materijalni momenat nije možda najznačajniji u demografskoj politici, ali je vetar u leđa onim majkama i onim roditeljima koji žele da se odluče na rađanje, i ne samo materijalna podrška, već prvi put rešavanje stambenog pitanja, odnosno pomoć u rešavanju stambenog pitanja kod mladih bračnih parova, i to po osnovu rođenja deteta. To se nikada ranije nije desilo i naravno želim da izrazim i zadovoljstvo što sam bila član ovog odbora, što smo imali tako kvalitetne predloge zakona na vlade i što je Narodna skupština sve te predloge zakona usvojila. Zahvaljujem. Zahvaljujem ja na, kao i uvek, izuzetnoj rekapitulaciji. Ovog trenutku sam i ja od naše tehničke službe tražio neke detalje da malo oslikamo šta smo radili, ali vi ste to uradili baš onako kako treba, tako da se ja uzdržavamo dalje analize. Da li se još neko javlja pod razno? Ako ne, onda uz još jednu zahvalnost na zaista izuzetnoj saradnji, ja zaključujem 15. sednicu ovog odbora i ovaj verovatno naš poslanički mandat ovoga puta, tako da zahvaljujem još jednom.